Čini mi se da smo tu već pri kraju. Dakle, ekipa, građevinska grupa naša je trenutno na poslovima u mesnoj zajednici Temska, u selu Temska. Tamo radimo neki behaton, nekih 100 kvadrata behatona. Sređuje se taj deo i taj kanal pored mesne zajednice. Pa se ovde vraćamo verovatno od ponedeljka. Ovde je sve pri kraju. Kažem, potrebno je još uraditi gore taj završni ovaj betonski sloj i uraditi farbanje, vidjet ćemo kako. U planu nam je da te prostore koje vidite da nisu izidani, u planu je da tu budu kapije, da imamo dve kapije za prolaz, da olakšamo pristup grobnim mestima. Znate da je tu malo staza, nije baš pristupačno, da ljudi mogu i s one i s ove strane da dođu do svojih grobnih mesta. I kažem, završit ćemo to uskoro. Mislim da to neće biti više od milion dinara. Još nismo radili rekapitulaciju svega što smo platili, ali negde tako oko milion dinara. Nije to neka velika para, mislim da mnogo lepše to izgleda i da je veliko zadovoljstvo ljudi koji tu u tom delu Kozaračke ulice žive. Posle 30-40 godina, koliko već je trajalo to obećanje, dobili su tu pregradu. Pa eto, ja sam lično zadovoljan kako će to biti. Normalno, na jesen ćemo vidjeti gde ima prostora prema ulici da zasadimo neko zelenilo, neka stabla, neke sadnice. Gde prostor dozvoljava, to ćemo raditi.